Sezona slava je uveliko počela. Danas se slavi Sveti Nikola i po broju svečara nalazi se na prvom mestu u Srbiji. Mi smo ovdje u Staroj Pazovi ispitivali građane šta oni najčešće kupuju kad idu u goste. Neko cveće, neko piće, kafu, pa do 1000 dinara. Po običaju se ide vino, kafa, bombonjera i tako. Pa ništa, 500 dinara. Ako ima deci, normalno kupiš deci nešto, piće, kafa, bude tu i neki poklon. Tako da izađe to nekad i 4-5 hiljada. Vino, kafu i čokoladu, oko 700 dinara. Gledam da bude malo lepši poklon i pa košta tako do 3 hiljade. Cveće nikad ne izlazi iz mode i često se ljudi opredeljuju upravo za tu opciju koja u kombinaciji sa flašom vina, simbolom tradicije i elegancije, može biti odličan poklon za slavu. Pripremili smo veliki asortiman kako rezanog cveća, tako pića, čokolada koje može da se upakuje sve u jedan poklon. Na jednom mjestu možete kupiti sve. U zavisnosti od potražnje kombinujemo, ne znam, od 1500 dinara pa na gore, sve zavisi od kupovne moći klijenta koji dođe kod nas. Pokloni za slave ranije nisu bili brojni i dostupni u svakoj radnji, te gosti i dalje pribjegavaju nepogrešnim varijantama kao što su flaša pića, kafa, bombonjera. Prosječna cena vina se kreće od 200 do 1300 dinara, dok za flašu nekog žestokog pića treba izdvojiti i do nekoliko hiljada dinara.